Pa reci mi, koliko su se po tebi žene promijenile iz neke prošlosti do danas? Znamo da O, si bio dosta žena, pa Drastično. Prvo, ajmo da počnemo od modernizacije ili tehnološkog napretka koji je u svakom slučaju veoma bitan uh, dobar za čovečanstvo, ali gledajte, kad vi imate jedan običan aparat od 100 evra koji vam daje mogućnost da uđete na javnu mrežu, da kažete od bilo kome šta god hoćete i da sebe predstavite u bilo kakvom maniru i vidite da je 90%, ja ih zovem instagramuše ili ti žene preko javnih mreža, to je jedan klon, ja mislim tehnološko, fizički, psihički bug koji se dogodio čovečanstvu i prosto kad uđete na ovako nešto i pogledate TikTok, Facebook, Instagram, vidimo 95% istih stvari. Bitno je da je neko povraćao, da je neko pao sa stepeništa na glavu i slomio se, da je neki krezavi, stari čovek prešao pored autobusa koji je prošao sa 120 usred grada i ostao živ. To izaziva uzbuđenje kod ljudi, privlačnost tog gledanja, publicitet. Danas momci nisu kao ja nekada, da znamo 5-6 devojaka koje su na listi lepih i finih i borba je bila oko njih da ih osvojimo. Ono kad sam ja rekao 1000 lepih stvari, sad se ljudi smejavaju s time. Pa im ja kažem, ne znam šta je tu smešno. da. Pitajte vaše mame i vaše bake kako su vaše dede i očevi, vaše majke i vaše bake barili ili ti muvali ili ti fascinirali nekim lepim manirima da bi bile njihove, da biste vi postojali. Pa ja ću da vam kažem, trebali ste mnogo više od 1000 lepih stvari da uradite, da biste jednu devojku odveli u restoran, u bioskop, u pozorište, doveli do stana da uđe unutra. Pa u stan koja vam uđe u kola, je bilo već promiskuitet. Znači, tad je već ona dala jedan deo zelenog svetla da vi na neki način malo fizički njoj priđete i samim tim idete u tim pravcima u kojim danas nema granica. Evo,